naši, dobrodošli u naš novi video. Je, je, slušaš. Ajmo, evo ga. A dobro, ne znam kako ćeš te vidjeti, ne znam da prema reza. Bude, kad budem išli prema Goljak, onda ću otvoriti. Da, eto, ljudeki, isprobavamo novi mobitel. Čak mi paže, gledaj kako lijepo. Da. Ti je previše pignuta. Bude se ovaj... Kontrola. Bude se to da kad se malo razvoj. Čekaj, da vidim. Sjedi. Bude ovaj se to malo razvojimo. A to je novo. I tako, eto ljude, mi krećemo na Goljak, tako je. Na vježbicu, da. Da, no, ranije, tek u pola šest imamo vježbe. Da. Dosta ranije. Eto. Ivane, nemoj skakati iz kolica. Ivane. Ivane, ljubavi tatu. Ajde, smiri se. Ajde, legi. Legi, ajde. Legi. Ivane, odi legi, ajde. Ivane, ne vrem ići dalje, sorry. Bojim se da ne padneš. Ne, neću ići dalje. Ajde dalje, dolje. Silazi dolje i ne, idemo. Ne, bojim se. Ivane, ajde, saberi se. Ivane, saberi se. Bojim se, ne. Ne, ono, kak je drpnio skoro na Draškoviću, ne bi više. Ivane, tatino, ajde. Sad nam neće da vesnijem. Onda tvorit ću, vidi li opet zašli. Dobro, da će se, ne brinu. U samom moru, sad kad uđemo u promet, bit će bolje. Ivane! Eto, ljudeki, pomalo se kreću. Ivan divlja. Da, Ivan divlja, pomalo, a Bože moj. Tako da. Lijepo gledaj Ivanu naprijed, tata te vozi, gledaj kud ideš, ajde. Nemoj biti na nogicama, ljubavi, ajde. I tako, pa da. Joj, kaj je Ivane? Kaj je bilo? Ha? Hoćemo tu. Ali Ivane, ne smijemo te postavljati u sljedeći položaj još. Ne smijemo mi ništa. Znaš Ivane. Jedino ako hoću da mi smijem. Ovo te možemo postavljati u sljedeći položaj. Da. Ovako ne. Ti prvo trebaš preko 10 minuta sjediti sam. Da. Da bi te mogli posjetiti. Pa koliko je ova rekla, koliko bi morao sjediti sam, da bi to bilo fix. Da bi bilo sigurno, pa on mora čvrsto sjediti. Da može dohvatiti i sjedećeg položaja igračku, da može se ovoga... Čujem, možeš ti koji mara mi tu s malo ekran u očinu obrišenju, vidim da smo ono kao... Da... Nemam. Baš nemam. Nemam. Čekaj. Nemam ništa. Kako? Čekaj, evo ovo nešto. Nisam očin. Cijeli, uzmem da je masno pa. Ivane, ajde smiri se. Ajde, sad je malo bolje. I tako, tako da. Ivane, nemoj mi se vidjeti na nogi, ljubi. Ej, Ivane. Ma, fučka ti se njemu što ti ne uzmišiš. Dobro da je ovaj potkrov, joj da tog nema, pa mi bi čovječe strahovali i strahovali. Da, Ivan je dignutog potkrova i dignute ove preslake što ima za zimu za pokrivanje. Da. I još gore dignute i zatvorene. Da. Sad će neko reći zašto, ne znam zašto.
rijeka divna. Jeste, tako. I u kolicima se i za vrijeme vožnje diže na noge. Gledaj pred sobom. Još dobro znam te ljudi, ono, samo gledaj van, gledaj ispred sebe. To mi sad, ono, to mi je tak života kad neko digne glavu i ogledava se. A jedan put će tako negdje podletit, da će se on pogledati je. I ove sunčane naočke. Pa i tu nije jako sunce da sad trebaš imat sunčane naočke. Sunce skoro niti nema. Al dobro. Tako da. Ja to znam po svojim naočima. Meni se čim je jako sunce, odmah čim izađem za tamne stakle. Pošto su moje naočaki super. Dobro, da, ali... Drugo je ove koje moraš imat, a drugo su ove baš koje su baš samo sunčane, sunčane. Ne, kažem ja znam po svojim naočarima da nije sun, mislim vidim ovako i onako, ali znam po naočarima da sunčan nije jako. Da. Dosta su se zatamljena staka kad je ovoga sunca. Da, počinje. Ne znam, trebaš danas na goljaku pitaš šta kako. Što se dalje? Da je meni, da nas uopće strah više njega vozi po kolici. A da nam se dogodila nezgoda sa jednim dijelom kolice da se pukne drške za ovu sportsku. Kako se zove sportski dio kolice? Ivane, odi ljubavi. Unutra, ajde. Čekaj, stani. Ivane, ajde smiri se. Ajde smiri se, stigaćeš si kolica. Ivane, moram ovu jednu stranu otkočit. Tako da te mogu lijepo... Je, Ivane, moj. Ivane, ajde smiri se. Nemoj se dizati na kolica. Tako. Spustio si skroz, ne može se... Ne smiješ se, strgat će se. Navlaka će se strgati, Ivane. Nemoj to potezati više. Sad evo, stoji na nogama. Treba to sutra vidjeti, dva servisi. Ali ovo je mi. Ništa? Da. Onda ćemo njega ovako načaviti. Ivane, okreni se na leđa. Pošto njega ne snimamo. Ivane, okreni se na leđa. Ovo ćemo spustiti. Joj, Ivane, moj dragi. I dignut ćemo ga u sljedeći položaj. Ugotovo. Da. Pa koliko bude izdržao, izdržao. Ako bude zaspo, ali baš znamo da smo istinu, napravili što smo mogli. Je istinu, daleko od toga. Ivane, tebi je za glavu hladno. Ajde, miruj. Ivane, ajde miruj. Ivane, miruj, ne diži mi se na noge. Ivane, ne miruj. Ne... Ivane, daj drži ovu tetuliju. Hoću. Tako, bravo, ajde, dolje. Legi, to je sjedi. Evo. Tako. Ivane, smiri se, ajde smiri se. Tako. Isuse Bože. Ivane, Duda ti je ispala, zato plačeš. Evo Dude. Zubići su ga opet počeli. Da, znam. Čekaj. Da ja vidim gdje je ova glavna glumica. To stoji. Evo ga, tako. Kaj sad ide ovo, je li tako? Ajde. Dobro.
Ajde, Ivane. Moram ti da tvori do kraja, jel je hlad? Baš je hladno sad. Da, Ivane. Jebem ti opet ovo. Pa to ne mogu, dobro ne mogu završiti. Pa gledaj, oni sad jako teži kopu. Čekaj. To ti je za djete do 3 kila, 4 maks. Čekaj, zakas... Pa znam da sam ga uspjela... Ovo je nešto... Pukla je. Ne mogu ništa napraviti više. A rekao sam, to ti je da 3 kile... Evo, sad je meni se iščupala. Moraš Ivane leći dolje. On nije samo iskočila, mislim, iz... Nije da. Nigde ništa puklo. Dobro, ajde, meni to mi da krenemo. Nema ni, da to ne bi metu dole. Ivane, žao mi je, sad ti si iskočila ti je ova državica gore. Da ćemo morati dok dođemo na ovaj popraviti. Da. Žao mi, moraš spavati sad. Sad moraš spavati, ajde. Tako. Da. Moraš mi jovat sad. Ne možemo ništa. Jaj meni, joj, crnila ide tvoj. To ste, dragi moji, vidjeli što se desilo. Da. I što vam pričamo stalno o videima. Da. I jedna stvar koja je, znači, izašla prije par dana, o jednom videu, i to ste bili baš agresivni cijelu noć, ja sam se probudio u 3 sata ujutro, jer me uznemirio mobitel i vaše poruke, zapravo vaši komentari, i tolerirat više neke stvari nećemo, i sad sam nagadio punom snagom. Ja ću svaka 3 mjeseca objavljivat vaše komentare. Tako da, sad je gotovo, ne da si inatim, ne da sam bezobrazan, neke stvari moramo znati, dijete se odgaja da ti je malo, a nekad bude već ohoho, jer ga je jako teško za odgajati. A ja vam to govorim iz stručnog stožara, zato što imam puno frendova koji su imali malu djecu i vidio sam uživo kak stvari sve sa bebačima, s klincima i tim s njime. Tako da ono, možete komentirati sve, možete svašta, ali nemojte mi biti živčani na kanalu, niti govoriti neke bunjaloze, jer ja ću te bunjaloze staviti jedan običan video za nekom instrumental stvari, pa ne gledaju se. Tak da on neću više nećemo se više dopuštati da nas se tretira kao da smo mi neznalice. To se više dopuštati nećemo. Sad ste u videu sami vidjeli što se dogodilo, da je državnica za ovaj, da, evo da, to, da se može podstaviti na polu legisti položaj. Iskočila iz ovoga ležišta od toga što ima ovaj bit. Da. Vidli ste što se desilo i sad mi ne može ti ništa reći. Da. Na cijelo vrijeme smo bili dobri prema malom. Nije, pa nisam ja ljut, nego znaš, radiš nešto iz ljubavi prema ljudima i sve, međutim ti ne možeš neke stvari napraviti, ono, joj grozno, joj ovo, joj vi ste loši roditelji. Nismo mi loše, ali mora se, neke stvari se moraju. Da. Tako da. Njemu se eto svetom okolnosti dogodilo to da je ono jedan sportski dio koji se može namještati, da su ove, dobro, to se mogu dijelovi iz kolica tih izvaditi, te držalice što se, po čem se namještaju, pukli, jede je pukli. Sad ne možemo staviti ovoga. Biće ovo, obratit ćemo se u servis i gotovo, da. Budemo. I budemo to stavili i dok bude, onda će morat biti u njoj polulježićem položaju, kako je rekla i fizioterapeutica. To je to. I bit će, kao što znate, to mora dijete biti uvijek
vezano za, ima svoje vremenčiće, ima, tako mislim da se mogu, može naprijed na kolica staviti ona, da se skroz za, kao prečka. Da. Da se skroz stavi i da se njega zaštiti skroz, da ne bi išto lako. Eto. Je, ljudi, ti moji dragi. Kako ćemo to napraviti se u svrhu sigurnosti malinoga. Da. A nakon da ćete vidjeti kako se može dva ova kadra snimati video. Da. Jedan prednji, jedan zadnji. To je sad najnovije na tom Honoru. Mogućnost najnovije njegove. Ne znam, jel ima to samo Honor ili ima i drugi, to ne znam. Ne znam kaj ima Albert od telefona, možda i on ima neki agresivan telefon, ono, možda i on ima Samsung S4 ili nešto. Da se vi smijete. Tako da. Da. Svim aplikacijama do kraja. Još slike iz staroga što moramo riješiti i gotovo. Važne aplikacije za dokumente, za banku, za sve. Da. I to smo riješili, da smo išli u banku. Da, eto vidiš. Bacili smo aplikacije u banki bez da smo išli po ove glavne kodove u banku. Da. Možeš doma biti bolesno, imati koronu ili neki hepatitis. Ne moraš nikog ići. Još da imaš doma neki samohodajući bankomat. I lijepo gurneš kartice i on ti jedno ostavi novce na stolu. Aj, i kažeš mu, aj bok, evo ti za pivu, bok. Da, dobro, ovo je bila šala mala. Pa ali, čuj, kako postoji usisavač Rumbo. Dok ovaj... kak se zove, Rimac, u smislu robot taksije, onda o čem sad? Pa ništa sam uvijek. Pa kaži. Malo sam izaskao. Ono što sam vidio, izgledio i da toga polegla, onda izaskao. Ja. Onda tamo kad dođeš na goljak i kad on počne dumati. Ma žao mi ga je nekako, znaš. Nije meni problem što ne je podigao polu, 3.5-4. Okej, razumijem, ali, znaš. Ovdje su stekla iz vala, pa je rekao da je bio nekakav potres. Da, i to tri komada. Da je ovoga, to je dosta jako. Da, ja ga vidiš. Ja doduše nisam ništa osjetila. Boga mi nija. Ali možda i zato malo. Može, svašta mi. Svašta mi će biti. Ali danas je neobičajno bio mir. Obično on od jutra poče svoju pjesmu. Ha. Ivane moj, Ivane. Hvala puno. Hvala njo. Ivane. Tamo moram ići preko Kvatrića. Ajde, idem, tu mi je jedno smjerno. A ne moram ići preko Kvatrića, pa idem tu po zonima gdje dole. Kaj je, se sruči na jednom kućerinu. A
dobar je ovaj mobitel. Da te slikam što god radiš. Ništa, samo se pojačava zvuk. Aha, mislim da te bude zvao dragi bog. Je. Da. Da, da. Da. Okay. Koliko je, koliko su je jedna? U pola šest, on sad treba pit, ga mora jest. Dobro, ok. U pola pet mora jest. Ovo je što. A dobro, ajde. Ovo mislim da ćemo do pola pitu stići. Malo će. Tu ćemo stisnut gaz i da bi. Gaz, gaz. Moram pozabiti gazovište. Ma, to mi je lakše nego ono preko Kvatričić. Ovo mi je tri put lakše. Jer mi je ovo jedno smjerno. Ne moram preko onih velikih vizola ići. Moramo samo pitati drugare policajce, ali s njim. Gledaj u ko... Da ne kažem u kameru pa... Ko liši? Tu skrenu. Kako leši me gleda? Oj, da, nemoj. Da. Je, je. Je, je. To ti tak ide. E, e, e. A, a, a. Be, be, be. Da, ljudi, vidjeli ste kako pomalo sve sami vozimo. Čistimo lagano. Biće još videa. Vidova. Vidova, da. Bići u četvrtom mjesecu moramo. Ovaj, u četvrtom mjesecu ćemo farbati stolariju s vanjske strane. I, eto. I to je to, je reki, moj grad. Sad će biti ova... Eko je obitelj kuhnja ponovno počinje. Da. I to će se snimati dva kadra će biti uključena. Pa vidjet ćemo sad još. Mama će žude s nama. Da, vidjet ćemo sad kako, šta i kako. Trebala bi ti recimo možda sjedati to pa vidjeti šta smo radili. Šta bi bilo zgodno. Kužiš što bi bilo zgodno za raditi. I to bi ti bilo dobro. I onda samo nastaviš tamo gdje si stala. Ono, možda malo neke dalmatinske specijalitet, pa malo ovo, pa malo onoga i gleda, sve to ide svojim to. I onda imaš super stvar. Tako da ono, sad ćemo vidjeti šta i kako. Jer bilo bi šteta za postaviti, onda te katoličke videe i to sve. Da, dobro, to možemo. Da. E sad vidiš u katoličke videe bi mogli uvesti novitet. Pošto ovaj može dva kvadra istovremeno. Eto. E ti videi će biti super gledani. Tako da vam daćemo mi. A kaj ti imaš na vidiku, kaj bi ti radila u eko park, u eko obitelj kuhnju? Pa radila bi... Zapravo, kuhnju. Radila bi one, malo bi sad ubacila meksičke kuhnje. Kuhnje, dobro. Radila bi tortilje, to je fajitase i kesadilje. Tortilje... To bi trebali gotove tortilje biti onda. Jer ja mislim mogu napraviti tortilje, ali trebamo vidjeti cijeli recept tortilje. Uskoro nam se vraća eko obitelj kuhnja. I pozivamo sve naše pratitelje
koji komentiraju videe, da pogledaju Eko obitelj kuhnja. Nije kuhinja, nego kuhnja. Daj šuti. Da. I tako. Kuhnja. Eko obitelj kuhnja. I to je to. A mali spavlj. Joj, najbolji. Što se može? Ja, vidiš tako čisto. Da nema rizola, ja mislim da bi stao nekome na krov. Da. I onda se neko ljuti. Ovo, ono, sin, tam. I tako. Eto mi je nazad. Eto. U kadar. Morali smo se tako, jer iz jedne strane bicikla išla, a s druge strane stoji taksi. Nepravilno parkiranje nekog čega. A vani je tako, ljudi. Pa ne već. Nije već nikak. Nije. Ljudi se upravo stigla za odlog. Nije. Pa ću hladno nešto slušati. Nije, Boga. Nije, to se vam pravi jako. Trebala sam ono zimsko, a zimsko je baš topla, ono topla. E, kad sam ti rekao da ćemo se smrznuti, ja sam se dobro zapuntala. Da, ja si rekao, ja sam se fino zapuntala. A, rekao dobro. Mislim što sam vjetar. Češa kosu i nađe frizuru. Eto ljudi, imamo 26. A računam da bi za jednu čupu vrimljena. Da. Eto ljudi, aki. Sutra ćete gledati tetu šopingiranje. Malo ćemo ti nešto malo pošopingirati. Eto da, malo i mi imamo nešto. Onda ćemo vidjeti, onda bi napravili neku pešticu. Pošto je moje suče za rođendan, vidjet ćemo kako je, gdje i što. Eto. Treba bi ruku metni na osa da ti ne bi dolu letio. Je. Ljube, di si? Ja ti ne vidim retrovizor. Dobro, ja sam. Dobro. Sad ćemo lako slaziti. Evo, opet se vratimo sunce. Sunce se igra skrivača s nama. Pa da. Eto ljudiki, moji dragi. I tako, vidjet ćete za koji dan ćemo se probati na izmjenice penjat gore. Znači opet čistimo ostatak kata koji je još relativno u neredu. Tako da, eto. Eto, ali bit će, sve je to super i sve je to okej, tako da, eto, šta možem reći. Mogu ti reći da je dobar ovaj ekran. Da. I veći i bolji. Tu stane još jedna osoba pored nas. Da. I tako. Eto. Hoću probati, hoću ja stić, hoću. Gledam na ovaj glavni. Opla, hop. Hoću nam malo dati nitro. Eto, vidjet ću, malo ćemo dati gasa. I tako, uskoro počinje MM trening. Ženska utrka.
Pa dobro, da. Tako, da. Pa išli možda se staviti na mater. Sad ne možemo ni ja ni se pripježiti, jer je malac to. Pa bude mali vježba. On Mariju pokazao, ovak se to vježba. Stavit ćemo ga na pozornici, ajmo. Ja ću reći Mariju, čeki. Ovako se vježba, ne ovo kaj ti radi. To je ništa. Treba stražnicu malo vježbati. Jer stražnici idu noge. A noge trebaju se učešćivati za puno hoda. Ne? Da, da. Tak da on. Joj, ne, ne, joj, crni landek moj. Eto. Hvala. I tako mi snimamo lijepe nove videe. Sad će biti u jačim kabaritima i to je to, ljudi moji dragi. Snimat ćemo vam odlazak na moju komisiju. Nažalost, eto ovaj tjedan ili idući nosim papire doktorici. Šta ona treba ispunjavati. Znači što ćete opet vidjeti snimanje Ivanovo na Rebro. Da, isto to je. Ja idemo 18. Ne, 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 specijalist. Specijalist opće medicine. Ma ja mislim da bi tvoja mogla tebi nešto srediti, ali idu svi linijom manje gotovo. Ja nikad nju nisam pitala, ali mogu je pitati. Užiš. Je, da, ali... Makar moja je bila van na usavršavanju. Ja sam potpuno ovoga... A mislim da je moja doktorica isto nije imala vani, ali je imala usavršavanje po svim bolnicama, ja mislim ja da je. Ja ne znam, moja je bila koliko ja ne. Ona je sad ne znam da je bila vani, to ne znam, to ne mogu reći, ali ovoga, ona je isto specijalista obiteljske medicine. Ja ne znam, ja znam da je moju neka mlađa mijenjala, jako budala, ono, nikad nisam pitao, jel to moja, ono, stalna ili će doći do dana. Ja ne znam kako sam ja ovdje. Znam da je puno imala savršavanja isto, jer mi često je imala nije. Ja ne znam kako sam ja sad na ta žene, ova je tvoja stalna. Dobro. Makar je ona meni na prvom putu bila jako simpatična. Ono, našli smo se na nekoj valnoj ljužini i znam da sam ja sestri bio rekao da bi ja ipak ono ostao kod nje i svašta nešto. Pa kaže, nemoš ti kaj kod nja stajat, ona je tvoja centralna, ona tebe prati dok ona ne ode u mirovnu. I ono, wow, super. To je to, to tebe ja pitam. Makar mi i Ferička bila jako dobro. Ona je malo bila ono pred penziju. Ja uvijek dobijam doktorica opće prakse koja idu u penziju. Ja nijedno nisam dobio koja je... Kako lakše dobiješ doktorica u 23 sata? Ne to, nego nijedan put nisam dobio generalno da ima 10 ili 15 godina pred penziju. Ja uvijek uletavam tamo koja je godinu, dvije, pa 5 mjeseci za godine. Ono. Tako. Da. Tak da on.
to je on. A šta ćeš? I sad je dobra ekipa u Božidareviću. Da. Ali ja kažem, ja imam sreću što sam imam bio kod doktora Kauzlarića. I to je ono, bilo je super, super. Uđiš, on je meni bio jako profesor. Prelik fizijal, ja te prođe, onda možda budem tražila doktoricu da mi pošalim poticu za ortopede. Da. No, možda će i doktorica sama, fizijatrica sama tražiti. I onda traži da već da, da imaš jednom da je super bio. Jer ovo je, meni je, meni najbitnija da je on iskusan i da on ono. On je pa sviđa mi se čovjek, ne zato što je to ono, nego stvarno je ono, okej. Ja prvo, nisam nije mi liječnik, ne vodi me, ali na prvo onako mi je odličan. Je, odličan, dobar, nije. Pa meni ono kad su rekli da nemaju, kad su meni rekli, joj kako ću sad dobiti, ajoj. Još znam da me stara zezala kad si mi odmah dao da, kad sam saznao da mi je Kauzlarić otišao u mirovinu, da nemam više ortopeda. E, kaže, sad ćeš dobiti nekog lešinara. Joj, daj, nemoj tako. Nemoj tako. Ona je rekla to. Dobro, ja još ne znam riječi ponavljati. Ja ono, rekao, dobro, kaj sad? I svi pričaju o tom doktoru, ono, dobar je ovo, ono. Pa rekao, dobro. U stvaru nije, dobar, nije. Ma ja mislim da ima... Ja sam sad, da, ja sam morala... Na kraju, u traumu mi završimo, zato što sam... Ali ti je nebitno samo trauma, znači ortoped u traumi ili u Božidareviću, to ti je sve. Ne, ne, sam ja na ortoped. Pa gleda, ona si bila polomna. Ne, nije, to je bilo, zbog, ne znam, zbog, mislim, zbog operacije koljena bilo. Trebala sam to taj menisk izvući, ono, sisat van. Međutim, pošto je bilo ono, hoću, neću, hoću, neću. Zapravo ne hoće neće, neke stvar bilo o tome što je bilo, ja sam već bila kod anestezijologa i kad je anestezijolog vidio moje sve dokumente i sve, rekao ja vas ne želim imati, vi morate kao na duši, jer vi zbog ove nesreće najvjerojatnije da ćete morati ići pod opću narkozu, ne možemo davati ovoga narkozu ono, da bude. Jer to je kao rutinska operacija ta bila, kako se to ima nas, bože, ne mogu se sad sjetiti, ali ima naziv ta operacija tog čišćenja. I kaže da se isti dan dolazi, ujutro se dođe, popodne se ide van iz bolnice. Da. Ali kad je, kažem, taj koji je anestezijolog, koji je to vidio, kaže ne, vi morate doći dan prije, dan kasnije imate operaciju i dan treći će ili četvrti dan izaći, jer morate biti zbog svoje epilepsije i zbog svoje ove nesreće, morate biti na promatranju. Da se vidi kako ćete reagirati u buđenju na ovaj, da, na anesteziju. A joj, ja nikad neću zaboraviti. Dobro, to mi je sam tek trebao. Tako sam onda završila, na kraju je ovaj ortoped koji nije u ovom tamo. Neko kaže ne, vama ne može operacija biti sad, zato što morate 10 kila skinuti. Ja sam imala preko 80 kila, kaže. 83 kila sam imala, da. Kaže, morate 10 kila dole ići. Da. A čuj, Bože moj. Ali do daljnjega, kad je vidio, ponovno me slao na slikanje i kad je vidio slike, kaže, to ne dolazi u obzir do daljnjega. Dok možete stajati na nogama, stojite. Idite na terapije, kako god možete, liječite, ali s obzirom da su vama otišle čašice, to vama ne ide na operaciju. Da, to je malo zeta. Da.
čašici koljena su vam kao stari gospodi, zašto se to rekao? Da. Da, to sam ti hoćeo pričati. Ja nekad sam bio kod doktora Kovača, to ti je od Ida Kovač suprug vojni, kad smo operirali jednu i drugu tetivu. E, hitne, drugi dan sam se načekao majke mi, pa ja mislim da bi prije pješice otišao do doma i vratio se, nego što je. Znači od 11 do nekih 4-5 popodne sam ja čekao sanitet. Ono, ja nisam mogao vjerovat šta i kako. Znači, ono, u nekim stvarima mi je ono, bilo Isuse moj dragi Bože. Makar koliko vidim i sad, nije sanitet niš bolji. Isto se čeka, imaju premalo valda vozila i premalo ljudi, a gle. Neću nikad napraviti. Mene sanitet vozi u autobuse. I sad ovoga, da trebam negdje po sobu, odreći da bude negdje valjda iza ručka. I ti prijavljeni. Kako je valjda bilo malo, jer su bili na terenu, nikako da dođe sanitet. Mene je već bila uvatala panika, pa neću stići na vrijeme. Neću se moći, a rečeno je glavnoj sestri da dolazim, da oni kao čekaju da će se prijaviti u to vrijeme. Jer je baš doktor bio sedio da dođem u Toplice. Vrlo brzo. I ovoga... To je bilo ono... Uvatila me panika da koja sam na vrijeme stigla. Nije, da. Ja ne znam. Možda. A to je bilo kad 2018 je to bilo. 2019, 2018. Budim se. Nije on loš, daleko od toga. Lijepo izgleda, svjetla su lijepa, sve. Samo nema te klime u ljetu, pogotovo on je hermetički zatvoren. To će biti cirkusarija sama tako. Samo tako. On nema čak, ja mislim da on nema čak ni ventilaciju, da ventilator puši. To su oni prvi tramvaji koji su to u Njemačkoj proizvedili, da je to... E, sreće moja, ali ćeš ti jednog dana život ti mogu. A to ima puno nesreće. Ja mislim da su to prvi tramvaj koji su proizvedili bez ventilatora i bez ičega, da je to tramvaj. Isto koji je ova petica kada je sad prošla, ona, ajde ona je malo naprijeđena, ima taj ventilator. Ali šta tebi znači kad ti je unutra 35? I onda taj vrući vrat, zrak samo diže temperaturu. Da. Pajki do. Tako. Joj, crni lajbe. Ne znam što bi čovjek više rekao. Ljudi, treba baš vas!
da bi čovjek više na to sve reći, partije to sve ništa. Briga moja pređe na drugu. I onda ti meni sad kad si vidjela danas kako se postavlja već u aplikaciji, možeš ponijeti digitalni zahtjev za karticom i za bankom. Ti samo čekaš doma, sjediš i poštar ti donese kovertu. Prvo ti stigne kartica, onda pin i to ti je to. Nekad si morao u banku, pa tam zahtje, pa čekati, pa... Pa čekati, pa ništa. I sad imaju taj asistent. Eto vidiš. Virtualni službenik. Da. Šteta što je... Koji u keksi peju, bok te gledaš se preko Vibera. Tako da on. To ti je ono. Tak ti je to sve. Ne znam. Kako sam rekao to je... Ha? Kako sam rekao da mi je to plakao. Sad kada ćemo doma imat tog jogurta, mogu mi neku mučkalicu napravit, zapet štijesti da se ne vidimo ko ljudi. Makar i onaj kompleks mi je sinoć bio dobar, ali nekako ono mogu ga pojesti na kilo. Mogu ga pojesti na kilo. Daj, bilo ljubice. Idemo, tjeraj. A ti ćeš ti ispred mene, majko, moš. Je, da. Moram. Da. Ako mi ne štiti se, ako peće na tijeku, ali to da moram da pijati. Pa dobro, kupi neke kupe, ajde. Pa koliko je tamo uopće sir u ovoj, Veronika? Da. Ajde, ljubi ti. To je ništa. Dvaj, pol. Mislim, ja. Je. Je. Sad ćemo mi malo kroz trg. Koliko je opće sat? Da ja imam, tu mogu pogledat koliko je sat. Ne mogu niš. Čekaj. 16:23. 16:23 minuta. U pola pet bi ga trebala na hranu. Dobro. Ne puniš čovječ. A, pričam, šta le.
Metno lines free dekaj. Je, je. Pa mi se nam pogleda što ti malo je trebalo. Malo je trebalo mi skoči za mobitel i da pred kolici. Malo. A ti roditelji su to tako neodgojeno sve. To ne znam, djete za ruku primi, niti ništa. Ja kažem, moje će tako biti odgojeno da će uvijek biti nekome pod ruku. Ili tebi, ili meni. Mala sekunda nepažnja, ode djete je kurano. Je, je. Ne znam šta bi čovjek rekao. Viš ti ko divljate. Ne znam če bi to sve, ali... Ne možeš tako. Prolaziš pored usvojenog djeteta. Ma ko da djeca znaju nešto. Pa trebali bi roditelji. Roditelji su tako odgojeni da to više ne, niko ne vodi o nikom više brigu. To je ono. I onda se mi čudimo svom jednom susjedu što je zvao u 8 sati jer mu smeta buka. Mislim, ajde, da. Šta ti radiš? Ti samo ležiš doma i odmaviš. Niš drugo ne radiš. To kad odeš se malo provodat biciklom, ne znam šta. Onda ga, on, je. I onda ga drugi susjed onako pregadi, ne ide on vodi. Hvala. Du. Hej, hej. Nišniš. Da, da. Ne znam, sad bi čovjek više rekao. Pa ništa ne radim. Da. Čuti ti pravi cilj. Da, da. E sad, ako prođemo kroz ovo zeleno, hoćemo stvar. Nećemo. Da. A da mi da grliš? Je to ljubav. Ne su mi još nekvar. Nik, nik. Čuču. Šefe. Da. Ja sam se razmišljala da ti mogu napraviti. Ma ja spavam. Mišljamo o tome pričate. Da, boli, ne znam. Džunga. Džunga, džunga. Da, da. Još ak je dobar ton. Onda će biti to, to. Joj, ne znam. Pa ne znam koji put idemo na taj gorak. Pa.
To se mora nijeti. Jeste, što se mora nijeti. Tako je. Tako je, ljudi, tako je. Što se mora nikad nije teško. Da. Je, je. O, mok, mok. Zašto da? Malo manjka. Je, je. Je, moj sinko. Eto vidiš. Kud nam da? Kud nam dala, dobro da nam nije dala 15 do 7. Ježi, mislim. Bože moja, šta možeš? Dobro. Ja sad ne znam je li ja sporije hodam. Ili šta, sad će to biti blizu sat vremena. Ovo je jedna pisaca, od ocirke mali. Da, da. Ne zavija, nego samo... No dobro, onda nije kritično. Onda nije kritično. Je, je. Joj, ne znam. I onda je ti šta... Šta ti ti na kraju odlučila? Kaj ćeš ti? Za tvoj rođendan. Dobro, dobro, da. Već šta, znam da ćeš... Znam da ćeš slaviti, to niko nije rekao da... Znam šta ćemo odreći to, kako ćemo mesa spremati. Dobro. Ali za jug malo mi je... Pa sad i nije kritično, sad mali ima solicu. Može biti od solice, pa redme, malo udaljeno od ovoga. Može biti cijelo vrijeme u kadru s njama. Da. Je, je. Da, vidjet ćete ti da pripremite rođendan. U subotu se pripremite, to je sviđaj mi je bio rođendan. Ali... A dobro, mi smo radi društva udali subotu, tako da imamo cijeli vikend. Biće to kako biće... Aj, aj, to biće. Ili da uzmemo miješane kolače samo. A ne znam. A možda nisam čekati. Pa bude u Lidlu, ne ovdje. U Lidlu je li izabno i... Makar ima gotova torta i u ovom. To. Pa je ti mogla voditi kolica i točno, malo bi bilo zdrmano, jel da? Pa torta ti je u kupi. Pa znam, pa to ti je. Pa to ti je. Pa to ti je. Ta kutija ti je puno manje nego ova što smo mi imali u zimčeta. Pa dobro. Ništa krivo ne kažem, samo kažem. Ne, pa dobro, da. Znači meso, to bi trebalo, ja sam mislila u grince i kupiti sve da juhu do, pravu domaću napravim, ali ha, mogla bi povrtnu juhu napraviti. S mesom, nažalost, ne se treba par sat i pol do dva sata raditi. Da. Povrtnu juhu, da. Pa ništa, bit će domaća juha, bit će meso. Znači, bit će domaći picek, a? Piceku. Bubile. Vidio sam na nekakve kolače, ja ne toliko njega, to je moguće. On je brzinski. Joj, lažim, lažim, mama. Ajmo.
Ja, nie mam mała. Сейчас Микола сад на торгу пока на Франции. А, думаю, не могу нигде. Или на торгу, или на уном парке, там, в горе, где сам прошу, как раз не хан. Добро, там сад че не будет лакше. Я че сам узам ешать и овай. Кексы я шу нун кай готово. За час. Да. Кексы. Кексы. Он еде кексы. Da, da, a bože. A te sam kiksu ste došli mogla, mislim, i trebala nositi sa onoga sam i doma za nješ. Pa moram se. Neće biti ništa. A čuj, bolje da ih imaš nego da ih nemaš. Da. To je tako. To je tako, prijatelji, bude. Pa ništa, onda sutra idemo kod bake opet po hranu za njega. Рано, плавно. И так он нам пишет, так мне некое бессмысленно. Има пар добрых комментариев, но я вот там на срединчика. Пар добрых комментариев, а он вот так вот нервоза, исцеливание. Ja ne znam, čemu to? Ali ja kažem, ja ću sad komentare sakupiti i šim ukrijan vidim. Pa će se svi naći treba. Dosta je bila popuštenja. Ja nisam kanal uzao i otvorio zato da bi ja, da se neko liječi na mom kanalu. Našem kanalu treba. I to je tu. A ovo šta radi? Jer ovo kako se... Mislim će biti ono vino da se pobudi. Jer ovo teško će ga biti da dobiti. Pa ne znam, da. Mi smo mirni da zaspi sad. Da upala sna probudit. A znam, da. A pola pete ne možemo ga više čekat, jer ovo je mislim da je već jer. Prošlo odavno, to je 25. Nije da to da treba gasno. A rekla je sat vremena prije, mora biti nahranjen. A onda stani tu i... A ti da... Gordana, ja ne znam kako će ja stiće, ti bit će ti na knap. Jako, jako brzo moram. Treba će valjda jednu da stane tići tramvaj i gotovo, kaj se da se da. Tu ga nahraniti ili ne znam kaj se da pravi. A ne mogu, jedino tamo sjest mogu. Iako je hladno, ali ne mogu drugačije. A što ti kažeš? Što ti kažeš? Eto ljudeki, mi ćemo zatvoriti ovdje. Da sad vlog pa ćemo ga malo nahraniti i mi se vidimo u idućem našem videu, a da tada vidimo se. Naš Ivan papa. Ajde Ivane, papa i sine. Papa, evo tata slika. Slika, tata. Ajde, drži me da budeš. Šta je bilo, da sleko se? Ne, ne i meni. Ajoj, kako je tu mama. Eto ljude ki. Ajde sine, papa, mama. Što je hladno, puše. Boga mi da. Boga mi da. Gadno puše, gadno. Gadno i hladno. Da. Da.
Da se brzo jede jer osjeti i onda mu je hladno. Ja, isto. Ivane, nemoj se, ti se to jako. Ajde, papajuće. Bravo, Ivane, bravo. Fino, fino. Baka fino napravila, jel da, Ivane? Ha? Jel, jel Ivane? Jel baka fino napravila? Imamo i kresi sa sad. A znam, sad do nek popapa pa ćemo na tramvaj i do Britanca i gotovo. Evo, Ivane, sad brzo popapaj. Tako je. Pa idemo na tramvaj. I taman stižemo, stići ćemo oko 5 i 10, 5, 5 i 15 najkasnije na Goljak. Dobro. Znači ti imaš sad još 9 minuta. Da, 5 do 5 i to je to. Ivane, je li dobro? Hm? Znam da ti je zima, sad ću te strpati do kolica i gotovo. Sine moj. Ti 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 ti. Bavo, bavo. Bavo, bavo, sine moj, papa što ti meni, bavo, bavo. Čekaj, Ivana, nemoj mi se o jahnu prisati, još sve oko sebe, ajde, smiri se. Tako, znam da ti je zima, sad ćemo brzo u kolica, zato brzo moraš popavati. Da, Ivane, hladno je, dosta hladno puše. Kaj ti slikaš ili snimaš? Snimam. Ajde, a? Snimam, snimam. Ajde, moramo. Moramo imati svaki trenutak za obilježeno. Eto ga. Ajde, a? A, njam, njam. Opala, malo sad mama. Ivane! Vidiš, mama isto jede kašicu. Ajde. I onda ćeš se ti naljutiti, ali nemaš kašicu. Pa mama ti svu kašicu pojede. Nisam baš svu. A nis, pa malo. Ajde. Ja. Znam da ti je zima, ajde, zato... Čekaj. Eto ljudaki. Malo mi ležiš u krilu, ne možeš mi ležečki jesti. Pa ne možeš, pa da. Moraš se sjesti. Moram. Ajde. Iba ne okreni se prema meni. Ajmo, mljac. Mljac, mljac. Fino, još fino. Još malo i gotovo. Još malo pa nestalo, ajmo. Bravo. Još malo pa nestalo. Kad prestane vjetar puhat, onda je dobro. On ga jako zabrije kad počne. Uff, da, pričaj. Kako onaj hladan vjetar. Pričaj mi o tome, da. Mljac, bravo. Opa, evo, lijepo smo popojeli. Da. Ivane! Kako mi to gleda? Da. Evo, pojao si sad sve. Eto ga. Bravo, bravo. Ljudeki, vidimo se u idućem videu. Ajde, smiri se. Ajde, Ivane. Eto ga, ljudiki. Idemo lagano prema Dometa. I šta drugo reći? Malo je kasno. Dušo da plaće sa suzom. To je baš bol. Ali ono drugo je da plaće bez suza. Jer je se bez suza, onda je to druga stvar. Ima ne,
A ne, gle, on plače bez veze. I to ljudi ti dosta je kasno, vidite da je noć iza nas. I to sve. Iza, ispred, lijevo i desno. Da. Mi ćemo, kako smo rekli, u polasku. Danas je kraća verzija ovog videa. Znači idemo sad do Frankopanske, tamo je najbolje ući za, sa našim kolicima. I to je to, sad ćemo se tu probat progurat. Ajde idemo probati tu progurat nekako. Ali jesmo u mraku, idući put ćemo vidjeti ako će nam trebati reflektorica. I to je to. Sad ćemo vidjeti lijevo i desno. Ja sam s velikom brzinom neko bubnje. Skupilo? Skupilo, baš ne bi bilo. Baš ne bi bilo ono divote. I tako, ljudeki. Ja ću se tu polagani probat. Miri, još ću te staviti okolici. Pa se onda deli. Da. Moraš mi biti miran, jer ti ne mogu drugačije nositi. Jako miran moraš biti. Dobro, dobro. Ovdje budi malo miran. Prije nek dolazi prvo, onda mi okolica staviti. Molim te, Ivane, budi možda da je u dolenicu. Pa možda, dao Bog. Dao Bog da zaspi, ali... Eto, ljudeki... Onda može doma raspaliti pjesmu, tako napravimo mlijeko. Ja idem se bacit na večeru, jer ja sam krepan kokobila, ljudi, kokobila. Eto, šta drugo reći. Tako. Eto. Mrak je dosta hladno. Supruga me zeznula malo, a možda i malo puno. I samo sam sebi zeznula. Da. Malo meso. Malo smo dobro obukli, a sebe smo obukli kod je vani 40 dana bilo. Ili 25, ono ima nigo. Da. Eto. Ne znam što bi čovjek. Pa čak i on dobro snima u noćnoj fazi. Da. Tako da, eto. Mi ćemo polako privoditi ovaj današnji vlog kraju, a sutra nas očekuje odlazak u shopping. Da, to ćete vidjeti. Sve ćete vidjeti, što ćemo kupovati, sve sve. Možda ćemo malo otići do Lidla, pošto već imam tamo i... Uopće ne reagira, nije. Pošto imamo i aplikaciju i tamo. I tako da, praktički ja imam pun mobitel aplikacija, tako da ono, gdje god hoćete, nema di nema, tako da ono. Da. I uvijek se naleti na nekakvih popusta, ali kad gledate jednu stvar, odlazak u trgovinu u današnje vrijeme vam je, ha ne znam, ispod 80 eura ne možete izaći van. Kako god da gledate i da kupujete po akciji i da ne kupujete po akciji, to je jedna stvar. Drugo, pogotovo roditelji koji imaju malu djecu, nemoguća misija, mislim, ok, imaju bake, dedove, strine, ujake, ovog onoga. I sve to štima, ali opet, vi ne možete, ne znam, ok, mi imamo za zaliku hrane, imamo za zaliku pelena, baka radi, zapravo moja mama radi te kašice, te stalno sa štapnim mikserom. Domaće kašice, da. Što je odmah i doktorica nam odmah preporučila da radimo. Da. Dok dođe do kašice da radimo, da. Domaće kašice, da ne kup, baš previše ne kupujemo, nego da baš ono... Eto, i mi ćemo lagano kupovati neki blender, pa ćemo probati sa radim. Da, kupili smo ne multi. Da, ali blender za naše smutiti. Moramo se hraniti zdravo, eto. Da. Tako da ćemo i to probati uvesti, a eto. Sutra bi, ako Bog da, vidjet ćete neku vježbicu. Ako, to ćete sve lagano snimati.
montiraju se novi videi. Ivane, mir, ajde se smiri. Nemoj mi se izvijat, jer ću te po guzici. Tako je. Šalim se. Tako je, ali ovo je malo grubo zvučalo na videu, ali... Ali nije, nemoj mi se izvijat. Po stražnici. Po stražnici ćete malo pići. A to nije dobro. Ej, glavu, pazi. Da. Tako da, šta drugo reći? Da. Zločko malo. Da, zločko, zločko. Ja sam pogledao malo videa dok ste vi bili gore. I mogu ti reći da jako dobro snimao snimka. A video snimka je mrak. Dobro. Tako da ono... Eto, sad smo malo u većoj varijanti telefona i tako da. Ivane, smiri se, ajde još malo izdrži nošenje. Ajde, smiri se. Ovako ću te nosit, ajde. Smiri. Pa kaj da ga ostavimo baki, da ga ono uzme gore pa da ga ono nahrani. Pa čak bi mogli samo da mlijeka popije, da će me izludit, sad je pa neko ostane pa ćemo otići sutra po njega. Pa sutra možemo po njega. Pa možemo, evo ljudi dragi, sad ste čuli dogovor. Ivane, ideš opet baki na jednu noć prespavati da te sad baš po noći ne vučemo doma. Da. A ti nazovi. Da, tako završim video. Kaži da je tak isto. Jer ja znam, Mona i tak i tak sa doma. Pa će ono časni, kad uđemo u tramvaj, onda ćemo zvati i one, i to je to. Ma da ne idemo sad gore. Pa da, to ti govorim, to sam ti sad upravo i rekao, sad ćemo s njim zatvoriti video pored na ovoj Frankopanskoj dola na Ilici, tamo ćemo zatvoriti video i onda ću ja ono nazvati i reći kako spajamo. Jesu da uzmem njega, da mi idemo gore i gospod mi ne idemo. A vidiš ti, da pa ja. Pa se pladno sad mi je. Ma nije da, sad da ga vučemo gore i ne znam. Mislim, mogli bi mi na autobus. Ima sve to, ali... Ok, on nemiran će da. Tako da je. Eto. Jedno ak je zaspao, onda ga možemo uzeti. Ovak je... Ma gledam. Hvala. Kolija. Tata, ja gledam. Ja gledam, da, ti gledam. Ali ti radi se malo sranje, ne? Pardon, djeteki, pardonček. Pardon, umiram se. Tako. Malo smo nas snimali. Sa dva kadra, to ste isto vidjeli. Pa ćemo vidjeti. Tako da. Dobro. Opala, cupala, opa, cupala. Cupala i lupala. Je. I kaj ti te ta fizioterapeut još veli? Pa ništa, da bi toga je jako uključena zdjelica, da ga trebam vježbati. Trebaš, a to te stalno upozorava. Da, ništa neobičajno. To te upozorava, da. Tako. Ko to pozorava, sad će dalje biti to. Je. O, eko taksi, kao da sam na praksi. Eko taksi, kao da sam na praksi. Kako je to? Valjda je. Valjda je.
Je li Ivan? Je, je, valjda je postao sova. Mala je sovica. Da. Mala, mala. I šta je li pričala, je li ima kakvih pomaka ili nema osim te zdjelice, kaj ti je rekla? Mm. Rekla sam da ono kako stalo treće na noge ide, kaže da noge to ne smijete nikako pustiti jer će si sad sam u noge krute zbog ti tog povećenog tonusa, ali će si noge još jače krutiti, onda neće ovoga. A šta je li rekla? Zašto je ta nogica ide u dnu? Za ovu nogicu šta ide van nije ništa spominjala, samo je za ovo rekla, jer ovoga. Odkad je ono jednu trenutku počeo baš i plakati jako. Ja sam ga čuo. I sliniti, baš ono, sa tim plaćem je počelo sliniti. Ali doslovno je sliniti počeo i onda sam odrekao. Čekaj, idemo tu se probati da s njim način kroz ovu usku. Dobro. Kaj je kod njega velika? Da, nekada je baš ima epizode kad nešto neće, onda neće. Onda će se prakne, onda neće ne praviti. To sam joj otvoreno, baš ono, otvoreno rekao. Da, onda neće, onda kada će ući. Isto koji danas, on je sam nam bio na kompu i gledao, sve pet, sve ono. I onda ima taj moment kad te pogleda i kad ti si nasmio. Onda ima baš taj moment. Znaš, onda ima baš taj moment i onda ono pogledate ovo ono, pa da... Ali kao što uhvati, neću, neću i gotovo. Ne, ne možeš to natjerati da, da se postaviš na glavu. Da. Baš sam rekla, kako je jučer baka pitala, da je pokažem vježbice koje radi. Da nisam uspjela, samo što sam ga uhvatila za nogicu da pokažem vježbice, ne. Nije se dao i gotovo. Da. Posto ga je baka uzela ruka i spao, i zaspao. Ali ja ne znam, jel bi kod nas njemu smetala na hladnoća. Može biti, on nema svoje tjelesne temperature, niti ništa. Još, ja znam da se on sinoć... Da se on sinoć uz mene jadan stisko. On ti je jučer, zapravo sinoć, kad je završila procedura njegovog koncerta. Da je ovoga na kuću. Da spoj. Da spoj. Ajde idemo gore do stanice. I se ja s ovog uskog maknem da ljudi mogu prolaziti. Pa tamo je pak šire. Ovaj pa će sad pored one pekare. Ma mogu se. Ovaj, to sam se pričao, on se jadan. Kužiš, on se jadan, valjda mu je bilo hladno, što? On se od mene tako stisnio, ono, koda sam je rekao, ja ću tebe ostaviti, ali ništa. I tak je zaspio. Posle je tak zaspio. A sad je ono. Joj, ljudi, mi nije to svijetno. Baš gledam, peći za oči. E, sad ćemo vidjeti, sad ćemo vidjeti tako. A, da, Bog da bude spavo, pa da dođemo u doma i onda bi mogli sutra ostati. Ovdje ide baki. A onda neko od nas dvoje mora ići po njega. Tako da on... Ne znam. Ne, ne,
opet ću prijatno vidjeti za stranu stat, otvorit ćemo video i to je to. Eto, Rajo, draga moja, mi se vidimo u idućem videu, a do tada nas šerajte, lajkajte i komentirajte i vidimo se.